vezano za elementarne katastrofe i današnju prepodnevnu diskusiju koju smo imali, koju sam imao sa ministrom Stefanovićem. Želeo bih da se nadovežem, a tiče se upravo dešavanja u selu Rakita. Odgovor koji ste vi dali, a vezano da moramo da imamo poverenje u sud, u tužilaštvo, u primenu zakona i da sami ne uzimamo stvari u svoje ruke, kako ste tako naveli, je nešto što nam govore već 30 godina sve vlasti, naročito u zadnjih 18 godina. Ajde da se uzdamo u tužilaštvo, ajde da se uzdamo u sud, znate, imaju neki zakoni, ali zakoni se uporno ne primenjuju. Zakoni se uporno ne sprovode u ovoj zemlji, sud i tužilaštvo uporno ne radi svoj posao. I sud i tužilaštvo su neko ko prikriva i omogućava sve ovo što se nama dešava. Znači, to je Gordijev čvor i srce kriminala i korupcija. Političari, naravno, imaju interes da održavaju takvo stanje u tužilaštvu i u sudu, jer znaju da i oni sutra neće podleći pod odgovornosti. To mora da se preseče. Tako da ta nužna odbrana koja preostaje građanima je, nažalost, izgleda nešto što nas čeka kao realnost. Zato što vi, političari, odnosno mi, političari, pre svega izvršna vlast, nema hrabrosti da preduzme ono što treba i mora da se preduzme da bi se primenjivao zakon u ovoj zemlji. A i vi ste danas dobro konstatovali da se često dešavalo i da se donose zakoni sa ciljem da se nešto što je protiv zakona i to može sprovesti. Tako da smo u debelom problemu. Hteo bih da se osvrnem na još jednu stvar. Ja sam dobio malo pre pismo jedno koje nam je uputila majka od Milovana Ivića. Vezano je za zakon o jedan drugi koji je na temi dnevnog reda. Znači, početkom maja postoji osnovana sumnja da je Milovana Ivića usmrtila policija prekomernom upotrebom sile. I ja ću vam dati te materijale, molim vas da pogledate i te fotografije koje su vrlo potresni i obdukcioni nalaz. Znači, ja ih imam samo sada crno-bele, gospodine ministre. Ja ću tužilaštvo u Novom Sadu više pritisnuti vezano za taj slučaj da se to sve ispita, ali mogla bi unutrašnja kontrola MUP-a da se pozabavi prosto postupanjem 4.5.2018. Novi Sad je u pitanju.